različitih dimenzija, naravno od frekvencije saobraćaja to zavisi, pa smo lokaciju odabrali zajedno s mojim imenjakom i prezimenjakom, saobraćajnim inženjerom pri gradskoj upravi. Ono što vas interesuje, ću pokušati da se setim svih lokacija, nadam se da ih znam, to je kod gimnazije, pa niže glavne pošte, gde i sada autobusko stajalište, evo tu ispred hotela, kod Česme u ulici Nikole Pašića, ispred, lakše zbog orijentisanja, kafane Kraljevi Čardaci, pa imamo, pokrivene su čak i sela, Gnjilan, Poljska Ražana, Prisjansko naselje, Radindo, Prčevac, nešto više Buvljaka, stajalište, kod bolnice, nadam se da si ih nabrojao sve, nisam nabrojao, ali to je to. Ja očekujem završetak svih radova, još uvek se montiraju, danas se montiraju stajališta, računam da zaključno sa sutrašnjim danom sve to bude gotovo. Pri kraju smo još par stajališta, čekamo, moguće da se desi, ukoliko je saobraćaj ovako gust ispred vikenda, za vikend montiramo niže glavne pošte i kod gimnazije, ali u svakom slučaju u ponedeljak će sve to biti završeno. Čak i stajalište koje vidite i gledate iza mene, još uvek nije sve završeno. Na zadnjoj strani se montira olug koji će i tekako da bude koristan da kiša ne kaplje ljudima baš na glavu. Reč je o modernim stajalištima, koliko mogu ja da vidim ovako. Ko je izvođač radova i kolika je vrednost radova? Izvođač radova je Dim Energy, firma iz Gnjilana, dugo se bavi ovim poslom, izuzetno kvalitetno urađeno, jaka konstrukcija, ali ipak ja se nadam da je svest ljudi u ovom gradu stvarno podignut na viši nivo, ništa nije trajno i nema toga što ne može da se slomi. Nadam se da će to dugo da koristi građanima Pirota. Štete upropastiti ovako lepa stajališta i sami možete da se uverite, mnoga su već u funkciji. Drago mi je kad vidim da ljudi budu unutra i čekaju ili sede na klupama, stari ljudi. Stvarno su od koristi, ne znam šta da vam kažem. Vrednost investicije, znam da vas to interesuje, preko 4 miliona, evo tačnije 4 miliona 131.000 s PDV-om. U selima sigurno neće biti ovako moderna, malo ćete nešto iskoristiti. Razlikuju se, kažem, imamo 4-5 tipa, da, poleđina nije sa staklom, kao što vidite ovamo, znači perforirani lim. To dođe i kao ukrasni detalj, ali i štiti od vetra.